Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večerašnja emisija će biti malo specifična iz razloga što ćemo se baviti neverbalnom komunikacijom, a moj večerašnji gost će nam objasniti da telo ne mora samo da se koristi, ne mora samo biti lepo i u neke druge svrhe, nego služi za neverbalnu komunikaciju, dakle suština, a ne forma. Moj gost večeras, gospodin Marko Burazor, poslovni konsultant. Dobar večer, dobro mi došli. Jesam pravilno akcentovala prezime? Možda i bolje. Dobro reče. Znala sam. Evo, odmah kao što sam rekla, baviti se suštinom, a ne formom, to sam i videla kod vas na Facebook profilu i to mi se ovako jako dopalo. Čime se baviš, piše, bavim se suštinom. Danas se ljudi uglavnom bave formom, uglavnom se leči nekako posljedica, ne uzrok. I koliko je bitna ta suština, evo, kada govorimo o neverbalnoj komunikaciji? Pa po meni, jedan od razloga zašto sam i ušao tu oblast, suština, je to da vidimo neke stvari koje nam već daju odgovore. Jer mi u suštini znamo odgovore za razna odgovore na razna pitanja, jer ona su data. Data su neverbalno. Ali mi moramo nekako verbalno da dobijemo potvrdu, jer jednostavno da bi to čuli. Iako nam neko, na primjer, u muško-ženskim odnosima pokloni pažnju, pokloni sva, uradi svašta, ali mora da se čuje i ono malo potvrda verbalno, iako smo mi to sve videli, a to su bili neverbalni gestovi. Da li je neko učinio, došao kolima, sačekao, poklonio pažnju, sve to lepo, ali ako se nema onaj verbalni aspekt, to nije dovoljno. Je lepota je prolazna, je li tako? Pa, da se fraziološki izrazi. A suština je da mi volimo da se bavimo drugim stvarima osim suštinom u ljudskoj prirodi da beži od rješenja problema. Često ono što sam primetio baš kao konsultant, dosta ljudi ne žele da nađu posao. Jednostavno učestvo sam... Kako? Stalno pričaju ljudi kako nema posla, još je sada i nezaposlenost, ovo je smanjeno znatno. U Srbiji, jeste, što je, ne ide u prilog toj činjenici, ali... Ali dok je bila nezaposlenost veća, jednostavno organizuje se konkurs. Moji neki prijatelji su organizovali koji imaju firmu, 15 ljudi su pozvali na intervju za posao, na intervju za razgovor za posao, došlo je 7. Dogovoreni, potvrđeni razgovor. I onda vi kad vidite neke stvari... Ljudi, ne znam, neću da ispadnem, da kažem, da idem u nekom negativnom smeru, ali suština je da se mi fokusiramo kako da unapredimo sebe. I zato sam ja nekako, neverbalna komunikacija, ona je preko 90% ukupne komunikacije. Samim tim što je toliko značajna, mi treba da tu tražimo odgovore na razna neka pitanje. I često me pozivaju takođe u razne emisije kad dođe neki strani državnik u Srbiju ili gostuje kad je bio Putin sa Trumpom, pa šta je njihovo rukovanje, šta znači, ko je tu bio dominantni, ko je bio bolji. Ili kad Trump onako za ruku vuče Makrona. Makrona, pa mu skida perut. Šta znači to? To sam se uvijek pitala, šta znači kad neko mi skida to, sa kojim rade to ljudi često. Znači neko treba da promeni šalu. 1001 šala je bila na tu temu u suštini da je Trump gledao predsjednika Francuske na veoma, da kažemo, da je vidio Makrona kao podređenog sebi. Jednostavno, to je bio, na primjer, taj gest. Sad ću ja tebi da popravim, ne umeš ti to sama. Evo, vi ste po zanimanju ekonomista, što je interesantno, ali tako smer je trgovina, pa tako da ima veze sa ovim čime se bavite, ali ste napravili, da kažem, jedan fenomenalan posao te neverbalne komunikacije, pa evo sad i moje kolege kad su čule da dolazite kao jao, da čuju nešto novo, od vas kažu da ste sjajni u tome, a evo ja znam i da ste bili nedavno u Valjevu, tako za prvomajske praznike, pa ni tamo novinari nisu mogli da vas ostave na miru, što je bilo stvarno interesantno, tako da pretpostavljam prijatna pažnja, ali i obavezuje na neki način da budete što bolji. Pa, naravno, jednostavno vas tera da budete uvijek na nekom nivou, zato što em vas ljudi gledaju, em imate dosta pratilaca što na društvenim mrežama, što generalno onim čime se bavim, i jednostavno mora čovjek da ima, da kažemo, neki nivo.
i neke rezultate, jer na kraju krajeva ti ljudi, em što vas prate, oni vrlo lako mogu da vas ne prate više. S druge strane, oni će doći kod vas na seminar, predavanje, trening, angažovat će vas da dođete u firmu, kupit će knjigu. Vi morate da ispoštujete te ljude koji su možda investirali neka sredstva, bilo ona 300-400 dinara koliko košta knjiga, nebitno je, ali oni su vama poklonili pažnju i po meni čovek treba da ispoštuje. Ne, jednostavno, ja radeći sa Japancima već skoro 10 godina, oni imaju jedan pristup, to sam naučio od njih, pred svaki obrok oni poklone ruke i kažu itadakimasu. To je neka zahvalnost. Ja sam im pitao što to znači i oni svi zahvalnost celom nizu, celom lancu od početka, od onog farmera koji je čuo, na primer, stoku, do onih ljudi u klanicama, u mesarama koji su obrađivali, do onih što su vozili kamion do maloprodajnog objekta, do ljudi koji su prodavali, do oni koji su i do krajnjeg onog koji je spremio to. To znači da ta dobra energija stalno kruži. Pa mora da se, ljudi treba poštovati. Jednostavno, ja polazim od toga, ukoliko očekujemo da nas neko poštovamo, mi moramo isto to da dajemo. Često govorite da ljudi ne slušaju jedni druge, vas znam da slušaju. Vi ste krenuli jednu lepu misiju, a to su seminari Moć govora tela. Ove, ljudi dolaze, niko nekoga, ne znam, skupo je, ne mogu, baš su onako posjećene, koliko sam ja mogla. Pa, za sad je bio taj jedan veliki, dva su u planu za Niš i Novi Sad, ali moj problem je što ja stvarno imam puno aktivnosti i tih treninga koje održavam i u Novom Sadu i svuda i predavanja, da taj veliki događaj iziskuje dosta vremena. Ja imam tih, da kažemo, manjih događaja, tajne govora tela, pošto su oni bliski, verovatno ste mislili na to, Moć govora tela, tajne govora tela i raznih tih. A šta oni mogu da čuju, čemu je, da kažemo, suština tih seminara? Dobro, nećemo sada davati sve, oni treba da dođu da vide, ali šta je suština? Pa recimo, seminar, to je, da kažemo, tu dođe otprilike 200 i više ljudi. I tu neke najnovije, tu se bavimo suštinom iz oblasti govora tela i neverbalne komunikacije. Na treninzima, gde je do 15 ljudi, maksimalno 15 ljudi, tu suštinu obrađujem po dubini. Gde ljudi mogu da imaju više prilike za interakciju, da dođu sa svojim pitanjima, da se pozabavimo njihovim ličnim nekim delovima. Na seminaru se dotaknemo, ali zbog broja ljudi i zbog ograničenosti vremena to nije moguće. To je, da kažemo, više je u jednom smeru. Iako ja stalno težim da to bude interaktivno, jer ljudi je potrebno da se uključe, da bi to dobilo tu neku pozitivnu energiju. S druge strane, u treninzima koji su manji, oni su uvijek uključeni. I sve je koncipirano da je interakcija. Da je moje, da kao trener, predavač, da vodim polaznike kroz trening. I koliko oni mogu da nauče na tom jednom seminaru? Je li potrebno da će jednom ili dolaziti više puta? I šta je ono što oni pitaju, uglavnom tamo, kada ima mogućnosti za interakciju? Pa jednostavno pitaju neka svoja pitanja koja njih tišti. Tu je sve poverljivo, naravno, što se odvija. Bili su i neki, da kažemo, ljudi poznati, ali ja imam princip za trenizi, se ne slikaju i nema nikakvih vezano za polaznike ukoliko oni sami ne žele. Sa treninga to ostaje tamo, što je u Vegasu, ostaje u Vegasu. I oni... Što se desi u porodici, ostaje u porodici. Da. I oni jednostavno mogu da ponesu neko znanje. Moj cilj je da prvom koraku se podigne svest. Kad smo digli svest, da obraćamo pažnju na neke stvari, posle je sledeći korak da produbimo to, da proširimo na druge neke aspekte koji su, da kažemo, ok, sad ćemo da procenimo da li neko nas laže. Kako ćemo dostignemo prvi utisak? Kakvu neku ima potisnutu emociju, šta prikriva, zatim
kakva je neka osoba, da li je u skladu sa sobom, jednostavno neke stvari kad smo na razgovoru za posao, to su im pitanja koje su česta, da smo na razgovoru za posao, kako da se ponašamo, kako da znamo da se nekom sviđamo u emotivnim odnosima, to je posebna tema. To ću posebno da prođem kroz ta pitanja, to je ovako interesantno svima nama, ali da li može neverbalna komunikacija da se uvežba, to je ono što mene zanima, da li može neko da, tako kažem, da nas isfolira, da sad ne znam ja, kako kažem, da je bitan taj kontakt očima, da vas neko gleda u oči, ali da vas pritom ne sluša. Vi to ne možete da... Pa on može, ali šta će dobiti time? Ja polazim od toga da treba da budemo iskreni i u skladu sa sobom. Ukoliko smo introvertni, da ne težimo da budemo pošto pot ekstrovertni i da sad vežbamo, to pre ili kasnije ispliva. I suština je da jake strane, a to sam isto naučio od Japanaca, oni imaju taj pristup. Kad dođemo u preduzeća, a obišli smo preko 600 preduzeća u tom jednom mentoring projektu, ajmo da nađemo koje su jake strane vaše firme, jake strane pojedinca i da njih usavršimo. Da se ne fokusiramo na ono gde smo slabi. Samo da pojasnimo gledalcima, vi držite treninge i u preduzećima, je li tako? Da, sa kolegom, da, poslovnih veština, prodaja i komunikacije. I sad što me zanimljivo, rekli ste na prikladnom intervjua da su ljudi nezainteresovani da napreduju. To je isto interesantno kao i ono da neće da rade. Znači, već imaju stalan posao, dobre uslove, ali nemaju želju da napreduju. I straha, je li tako? Pa, jednostavno, u firmama, naprimer, nas angažuju firme koje su već dobre, koje su uspešne. One kojima bi možda i više bila potrebna, da kažemo, pomoć, one nemaju tu svest. Često ljudi vole status quo i da se ništa ne menja. Iako se stalno nešto menja. I postaju zainteresovani tek kad im gori pod nogama. Naprimjer, ja navodim često... To smo nasledili iz nekih vremena. Da. Prošle, što je tekovina prošla. Ja kažem, koliko godina postoji Instagram? Koliko godina postoji Facebook? Kakav vam je bio mobilni telefon ako ste ga imali pre 15 godina? Da ste mogli... Svi smo mogli da živimo bez svega toga. Imali smo, sad vam ostaje u paketu preko milion SMS poruke koje ne iskoriste, jer više niko ne koristi SMS. Svi koriste Viber, WhatsApp, Messenger i ostalo. Može mi daš telefon da pošaljem SMS. Mislim, SMS to skoro da se ne koristi. Ono što je meni interesantno, na što obratiti pažnju, recimo kada govorim, evo da krenemo sada i od te, to kad kažem interfejs oči u oči, na što obratiti pažnju kada pričamo sa sagovornikom da bismo ostavili taj dobar prvi utisak, jer nam je to svima bitno. Mislim, svima nam je bitno da se dopadnemo, tako, ali ima i neke situacije kada hoćemo namjeru nekome da se ne dopadnemo, da bi taj neko... I ne pođemo za ruku. I ta osoba nikako da se otkače posla. Pa se ispostavi da je ta osoba u stvari ta. Što je još ovako da napravimo zaplet još interesantniji. I da vidite poruku šta radiš. Ili ej. Tako da, pa, jednostavno... E, i bez H. I bez H. Bez H. Suština je da jednostavno gledamo oči i da održamo kontakt očima. U principu se održava 6 do 8 puta u toku jednog, da kažemo, minuta. Znači, ne treba da se održava, da kažemo, non-stop, da se zuri, ali da se 6-8 puta u minuti je neki racio koji treba se koristi. Zatim, ponavljam stalno pozdrav, fizički kontakt, rukovanje, treba da bude normalan sa gledanjem u oči, direktno. Jer ukoliko mi damo iskrivljeno, mlitavo, poklapamo... E, da, to sam isto htjela da pitam. Znači, samo one čvrste iste kruke, ali ne ono da ono neko ne zna ništa še... Ne prečan. Da. I to, ne valje... To je kao kad pojedete kilo slatkiša. U prvih 50 grama je najslađe. Ostali kilo, nije. Skretanje pogleda je znak neiskrenosti, je li tako? Često neiskrenost, hajde kažemo laž, ima određene detektore koji se pojavljuju. Skretanje pogleda je jedan. I veoma je bitno kontekst u kojem se dešava.
koliko vi pričate neke nebitne stvari i sad neko skreće pogled ili nije koncentrisan, to ne znači da je slagao, jednostavno menja kanale na televizoru i mozak mu je na 30% kapaciteta u tom momentu. Ali ukoliko je nešto bitno, ukoliko se govori o nekoj budućnosti i o nekim prelomnim stvarima, gdje je neka tenzija i ta osoba prvo skrene pogled, pa odugovlači da odgovori na pitanje, pa kreće, da kažemo, od kulina bana, pa daje previše informacija, pa ga odjedan put svrbi nos. Da, to sam nas. Dodiruje ušnu resicu. Pa zatim odjedan put ga svrbi ispod vrata. Loš bio aftershave ukoliko je muškarac u pitanju. Ili ukoliko kovratnik odjedan put zategao previše. To su sve neke nervozni momenti. S druge strane, kod dama, ukoliko jedan put zanoktica smeta, pa zatim ukoliko je odjedan put treba da se popravi šminka, da se mnogi neki aspekti koji jedan put postaju bitni. To oslikava nervozu, a nervoza je uzrokovana pre svega ozbiljnošću možda te situacije, a drugo što pokušavamo da nađemo izlaz iz situacije gde smo možda nešto zgrešili. To važi znači i za poslovne i za muško-ženske odnose. Da, to je pričali za oči. Ali da. Ima jedan detalj kod muško-ženskih odnosa, tako ne gledati, ne znam, ispod... Ispod, ne gledati u predelu usana. U predelu usana, zašto? Zašto? Pa to je takozvani neformalan pogled i često taj pogled može se protumačiti kao pogled u predelu grudi. Aha, to i je onda, znači preneseno znači. Preneseno i kad se gledaju usne, onda se druga strana percipira to kao da simulira poljubac, da kažemo, u svom mozgu, podsvesno. Sad to pričamo na tom nekom nesvesnom nivou. Ja prosto nevjerovatno, ko će sad obratiti pažnju na sve to ljudi, kada sedite? To ljudi... I zaboravite kako se neko zove, što je jako interesantno. Često se dame, da kažemo, žale kako su im neki prišli, da kažemo, koji su oženjeni, imaju decu i sve to na određenim pozicijama, a ne znaju šta su uradili pogrešno. Slučajno su, ne kažem da je namerno, su možda pogledali u predelu usana i njegov mozak je to prepoznao, pa dobro, i on je protumačio što da ne. Da samo stavimo sa strane da to nije ispravno, ali ta osoba je tako protumačila. Ono što je isto meni bilo interesantno jeste taj sjaj u očima čuveni koji stalno potencirate i članak je, mislim, 500.000 čitalaca. Jeste, jeste. Evo, to je jedan, da kažem, jubilani 500.000 ti čitalac. Zašto sjaj u očima? Osim što stvarno lepo izgleda kada nekom sijaju oči, ali oči mogu sijati iz raznih razloga. Pa evo, baš u petak sam pogledao malo statistiku i da kažemo, selektovao sam sve onaj ceo kalendar i video sam da je... Članak može se pronaći na Facebook, je li tako, vašem profilu? Na mom marfoburazo.com, na internet sajtu, baš je na udarnom mestu. Devojka sa pegicama je veoma, da kažemo, ima taj sjaj u očima. Suština je da taj sjaj u očima je nešto što razlikuje određene ljude. Vi vidite neke osobe jednostavno imaju to nešto. To neko lepršalo s harizmu. To je nešto što došli plen. Došli smo do harizme, to ću posebno da spričam. I vidite kad uđe u prostoriju neko, ko totalno on je ili ona je došla. I sve se vrti. Neko sa crvenim karminom ili neki muškarac sa, da kažemo, sa dobrim smislom za humor i sve počinje da se menja. To je, na primjer, taj sjaj u očima. I zašto sjaj u očima bitan? Mi, da li mi ja postavim pitanje na treninzima, da li mi idemo kod drugog zubara svaki put kada nas zaboli zub ili idemo stalno kod onog istog? Da li se menja frizer često? Da li se menjaju neki... Još ali kažem, imamo svako svog mesara. Da, tako vreme došlo. Pa dobro, ali to je jednostavno, mi se vežemo za ljude.
idemo na mesta, čak ćemo i platiti malo skuplje, ali idemo tamo gde se lagodno osjećamo. Gde nam ljudi ulaze poverenje. I baš na kraju tog članka, kolega Miodrag Kostić, mi radimo zajedno i ja sam na neki način zahvalan njemu, jer je on mi je rekao jedan put, mi smo pisali članke u e-magazinu, u časopisu koji je postojao tamo od 2005. do 2009. Poslovni časopisi, on je pisao prodaj, ja sam pisao trgovini. I rekao, ajde da probamo treninge, da radimo zajedno, vidim imaš taj intuitivni talent i mi smo krenuli, on me ubacio, da kažem, uvuku u ovu priču iz koje ja sad ne želim da se izvučam. Dobro vam ide, nema lepo, potrebe. Lepo nam ide i mi uživamo da radimo zajedno i koristimo jedan, da kažemo, jedan slajd, pokažemo ljudima sliku, pola slike na slajdu i neko to pogodi, Oscar Wilde. Pokažemo drugu polovinu slike, čikica je, ne, kažemo, to je, da li znate ko je ovo, kod nas je prošlo preko 8.500-9.000 ljudi na trenizima, niko nikada nije pogodio ko je to. Kažemo, to je savremenik Oscara Wilda, isto je Englez, ne zna niko, kažemo, pomoći ćemo, to je najmoćniji čovjek u istoriji čovečanstva, sad tek niko ne zna ko je to. I, kažemo, to je premijer Velike Britanije, Benjamin Disraeli. I sad, u memoarima koje je napisala Sara Bernard, čuvena tad u to doba glumica, pevačica, ne kažem, Angelina Jolie tog doba, i on je napisala sledeće. Kad sam večerala sa gospodinom Oscarom Wildom, imala sam osjećaj da je on najpametniji čovek kraljevstva. Kad sam večera sa gospodinom Disraelijem, imala sam osjećaj da sam ja najpametnija žena kraljevstva. Jedno mi postavljam pitanje, o kome priča Oscar Wilde? O sebi. O kome priča Benjamin Disraeli? O njoj. I šta on radi? Postavlja pitanje i sluša. Ko je bio najmoćniji čovjek u istoriji čovečanstva? Jer je Britanija bila najveća kolonijalna sila u to doba za vreme kraljice Viktorije. Oni su i dokazali da slušanjem i mudrošću daleko može da se stigne. Dakle, ali nije znači samo sjaj u očima bitan, nego treba i slušati. A posebno ne onaj sjaj kad se prehladimo, pa nam zato sjaju oči. E sada, ono što me zanima, u muško-ženskim odnosima i u poslovnoj komunikaciji, kako bi trebalo da sedimo? Znači, pretpostavljam, nisu dozvoljene prekrštene ruke, noge, jer negde kad prekrštimo ruke, odajemo utisak tako da odbijem osobu. Sad ja ovako kao laik nešto znam. Trebalo bi tako otvoriti se celim telom ka sagovorniku. Analiza, urađene su razne studije. Pre svega u Americi, koja je pionir u tome. 80% više uspeha imaju ljudi sa otvorenim stavom od onih sa zatvorenim. Jer jednostavno osobe sa zatvorenim stavom imaju niži kredibilitet u očima druge strane. Jednostavno mi to kažemo laički, prekidemo energiju, blokiramo. Ali u suštini mi sebe zatvaramo. Mi stavljamo barijeru između nas i one druge osobe. Vi ste čak izjavili što mi je bilo onako čudno da ne biste zaposlili čoveka koji odaje veliko samopouzdanje. Obično svi vole takve ljude. Ali on bi kao mogao da bude, jel tako, problem u firmi. Pa važno je vam je da i... Pa pogledajte, sad će fudbalsko prvenstvo u Rusiji. Pogledajte, na primjer, tim. Ja se samo setim finale Argentina-Nemačka. Vi kad ste pogledali nemački tim, skoro i da nije imao nekih zvezda. Miroslav Klose ili ko je već. Muškarci to razume. Imali ste Argentinu sa Mesijem, sa zvezdama praktično, i ko je pobedio? Ne. Suština je da mi imamo u firmi, ok da neko ima samopouzdanje, ali suština je da to bude podređeno. Ne kažem ja da ne treba neko sa samopouzdanjem, to je poželjno, treba ljudi da imaju samopouzdanje, ali da nemaju aroganciju, da to samopouzdanje ne pređe u aroganciju i da soliranje. Jer to je tanka granica. Ljudi treba da rade na svom pouzdanju i da ga stvaraju. Ali svi. Ali ako jedan samo iskače, onda to pogubno.
Rekla sam da ćemo se vratiti na harizmu, sad ja volim da kažem sa harizmom, ne možeš, sa harizmom se rodiš zapravo, ne možeš da je rodiš, ne znam koliko se slažete sa mnom, ali to je nešto što stvarno mislim da je stečeno to. Pa harizma je, da kažemo, definisana od strane Marks Webera i ona je od grčke reči harizmos, što znači uzvišeni dar. Samo značenje govori da u principu se mi rađamo sa harizmom i da imamo to nešto. Ali isto tako mi možemo da radimo svesno na nekim stvarima kako da harizma se razvije. Šta znači harizma? Harizma je čvrsto stajanje na zemlji, šarmantnost i da kažemo duhovitost. To je Max Weber definisao. I sad kad vi razložite na proste činjenice, koliko čvrsto stojite na zemlji, znači ne poletite, to možete. Duhovitost, poželjno bi bilo da imate smisla za humor, često neki ljudi nemaju, to može i ne mora se nastaviti. Šarmantnost, to je ipak samo do vas. Znači, mi imamo, da kažemo, 50% harizme mi možemo da napravimo, da radimo na njoj. To je kao, po meni, sluh. Neko ko nema sluh, može da vežba tehnike pevanja i da unapredi glas, tehnike disanja, krajeva rečenice i to su neke stvari. Sticam okolnosti, moj kum je poklonio čas pevanja kod profesorke pevanja 1, gde me ona samo testirala, zato što kaže, on je pobeđivo na karaokama. To je bilo novogodišnji poklon. Kasnije mi na svoj svadbi uvalio mikrofon da pevam, je kaže, to je bilo priprema. A ovo drugi put je kasno za prvi utisak, je li to definitivno tako ili može da se ispravi? Jer ima popravni sada, ako neko nije ostavio dobar prvi utisak, pa kao, možda prosto nije bio dan. Samo ću reći ovako, nažalost... Nema, je li tako? Redko. Jedino ukoliko radimo sa nekim svakodnevno, pa taj prvi utisak dođe posle kao šala, da se setimo kako je bio, kakav je bio prvi utisak. Ali često mi ljude više ne vidimo. Upoznamo se i samo nekako nestanu iz našeg života. Samo obratite pažnju koliko ste imali u prošlog meseca ljudi koji ste upoznali, koji ko zna kada ćete vidjeti. Ja kažem na žalost, zato što mi nekad nam nije dan, nekad prehlađeni smo, nije nam do života. I mi sada treba da upoznamo nekog novog. Zato kad upoznajemo, treba da budemo na zemlji. Da razmislimo, da ostavimo normalan utisak. Ne moramo bude fenomenalno, samo da ne ostavimo loš. Možemo da svakog pozdravimo lepo i da gledamo u oči. Može. I nam do života, onda upoznamo tog nekog i onda proživimo. Znate li da ima dosta ljudi koji misle da ste life coach, pa sam ja ovako pokušala da ih razuverim ovih dana, mada ona rečenica, kada vagaš u glavi, nemoj, meni se jako dopada. I definitivno je tačna, evo mogu da sa osobnom primjeru da potvrdim. Dobro, malo izvuči kao life coach savjet. Ali... Šta je life coach? Ja sada... Pa životni trener. Ja lično ne znam... Kad mene pitaju šta sam... Malo mi je to zanimanje izlišno danas, jer svi znamo da živimo. Ne treba nam trener za to, ali prosto savjet kada vagaš u glavi, nemoj, hoću to da prokomentarišem. Znači, kada se nešto predomišljamo, znači da to nije to. Više uče na ne nego na da. Pa ja sam to iz svog iskustva. Kad god sam, da li ću nešto uraditi ili neću, čim se ja razmišljam da li nešto da uradim, ne treba da to uradim. Znači ja da to podsvesno ne želim. I često kad ne znam kako da izaberem neku odluku, ja uzmem novčić, pismo, glava. I šta mi prođe kroz glavu dokle, to je stari, to je da kažemo stari trik. Dok razmišljam šta priželjkujem da bude, pismo ili glava, tu je moja odluka. Ne mora, nije ishod ni bitan. Znači, ako ja poželim da bude pismo, da nešto ne uradim, to je to, to je odgovor. Ali nikad nećemo znati da li je ono drugo bilo zapravo bolje. Ne, uopšte ni ne gledamo. Pa sam da izbegala taj moment kajenja. Ali suštine da treba da se preseče. Ja kad mi kažu life coach, ja i ne dozvoljam da se potpišem tako, jer ja to nisam. Ja sam pre svega konsultant, ekonomista, koji obučava ljude komunikaciji sa specijalnošću na govor tela.
neverbalnu komunikaciju, koja je najveći deo. Naravno, i ove ostale aspekte. Ali to je neka, da kažemo, moj identitet. Drugo, ima dosta ljudi koji su sa zapada dosta došlo. Raznih nekih sertifikata, nekih, da kažemo, ljudi žele da promene svoj život i onda ide se u tom nekom smeru. Nastale su neke knjige, mislite pozitivno, pozitivno će biti. Ne, neće biti pozitivno. U suštini, ukoliko ne radimo i ne uložimo trud, neće nam se ništa pozitivno desiti. Ja to govorim, baš sam pisao jedan članak na tu temu, šanse. Koliko mi ne stvorimo šanse, ali mi ne možemo da očekujemo da neki rezultat. To je opet i u sportu, ja sad navodim sport, fudbal je blizu, ukoliko ne šutamo 20 puta na gol, ne možemo očekujemo da pobedimo. Ukoliko ne šutamo ni jednom, pa kako ćemo pobediti? Nikad. Dakle, pozitivno razmišljanje i mantra pa, treba, po ceo dan. Treba biti ništa. Optimista. Jer optimista vidi svuda šanse. I raditi na taj smak. Ali misliti pozitivno i nama će se desiti pozitivne stvari. Pa neće. Ili napišite da ćete imati milion dolara i zakačite na zid sobe. Nećete dobiti milion dolara i da ništa ne radite. Kažu da je optimista neobavešten i pesimista. Ne znam koliko ima u tome istine, ali često su i pesimisti ljudi koji su prilično realni. Jesu. Oni razmišljaju iz drugog. Oni su bliže čini mi se realnosti nego optimisti. Moj otac je pesimista. Ja sam optimista, ali ima on nekih, on je više možda na zemlji za neke stvari. A opet to koči, to povlači, da kažemo, ručno, da se ne urade neke stvari koje bi možda neko hteo. Pesimista ponekad previše puta povlače ručno. A opet, ručno je potrebno. Kako ćemo da parkiramo auto na uzbrdici? Možemo da ubacimo prvo. Ja više volim da rizikujem i da budem taj optimista. Ali ja sam se naljutila kad sam vas čula da ste nešto rekli. Da žene koje vole jak parfem prikrivaju komplekse. Evo, ja volim jake parfeme. Ne znam, zaista ne znam šta je moj problem. Ali da li je to stvarno tako? Ovo je, sve što ja kažem na tu temu je podložno, to su analize koje su urađene u hiljade slučajeva. Jednostavno, osobe često, sad to ne znači da su kompleksi, da su često nezadovoljne, da imaju neku... Ne. To je nešto na podsvesnom nivou, pretpostavljam što treba da se istraži. Često osobe neke koje, to važi za muškarce, koji stavljaju jake kolonske vode. Da svi osete kad oni uđu u prostoriju da su ušli. Zašto je to potrebno? Samo se postavi pitanje zašto. Pa dobro, to je njihov način vjerovatno da ovim privuku pažnju. Kad govorimo o muškarcima, dakle ogradit ću se. Zašto je pogrešno da muškarac pošalje piće devojci? Zato što konobar onda prilazi umjesto njega. Znači, i zato što nije dovoljno muškarac. Pređi na drugo. Pa, nije dovoljno muškarac. Pa nije dovoljno muškarac. Jer ukoliko vi, okej, okay, uvek nije to sve nikad 100%. A šta je ispod? Nekad, ukoliko su oni ostvarili kontakt očima i on je poslao piće i rekao konobaru da bi se pridružio, to je okej, okay, do nekle. Ali opet, po meni to nije ispravno. A šta bi bio ispravan pristup? Odustane da se priđe ukoliko su stvarili kontakt očima. A danas je toga sve manje, jer svi držamo mobilne telefone, niko ne obraća pažnju, svi su u ženskom i u muškom društvu. Muško-žensko društvo. To je prosto... I kako da priđete? Mislim, ja daleko ne izlazim u klubove i da kažemo, godinom su učinile svoje, iako možda na kameri ne deluje toliko, ali jesu. Tako da... Ono što moram da vas pitam, jer je pre svega u moju emisiju dolaze uglavnom političari, znam da ne volite pričati o politici, ali samo hoću da pitam koliko su naši političari savladali tu neverbalnu komunikaciju. Da, pomenuli smo Trumpa na početku, je bila jako interesantna tema, Putina i Makrona, a kad je reč o našim političarima, ko je to negde po vama najbolje? Pa ne bi ja ne volim o domaćoj politici da pričam, to je moje pravilo, ali recimo da ima prostora za napređenje. Ima, da. To je stvarno diplomatski odgovor. Trudim se da učim od najboljih. U redu. Ono što je rekao Woody Allen je da je 80% uspeha hvalisanje, ali ne u onom klasičnom smislu hvalisanje, nego pokaži šta znaš. To je američki pristup.
pošto moj kolega, taj s kojim mi odreag, on je 20 godina živeo u Americi. I sad, on u Americi, oni pokazuju svoje dostignuća. I onda to ispada kao da se hvala. Ja da potvrdim, da, videla, uverila se. I nema ono fizičkog kontakta, to sam primetila, da ljudi se ne intimiziraju na taj način kao mi. Pa, i to je jednostavno kod njih tako. Oni pokažu, jer kod njih je nastala ona kovanica vreme je novac. I kada nešto kažu, to je zaista tako. Nema jedno, mislim, drugo radim. Uradit ću ti to preko sutra, do prvog. Sve je zaista kako kažu, tako je. Mi bismo mogli stvarno da naučimo od njih dosta toga. I oni, kod njih je nepojmljivo, pretpostavljeno da neko napiše u CV-u da je, ne znam, šta radio i to sve, da to nije radio. Oni neće da, oni vam veruju, ali ukoliko se ustanovi to, jednostavno, na primjer, imate jedan sertifikat CMC, Certified Management Consultant. I to je svetska titula u consultingu. To ne može bilo ko da prođe, ne zato što je to ne znam koliko teško da se tu se ne polaže. Polaže se sa dokumentovanim primjerima iz prakse, da oni kontaktiraju vaše klijente. I gdje ne možete vi da radite, na primjer, kao profesor na fakultetu, ali imate tu titulu. Ne, morate da radite taj posao, da plaćate porez od consultinga. Jer to je jedini način da vi unapredite to. I oni je, kad vi dokumentujete, oni vam veruju to, naravno, u jednom broju slučajeva provere. Ali u principu se veruje. I to je njihov pristup. I tamo niko nije nervozan. Pa dobro, nisam bio, tako da ne znam. Samo da iz koleginog iskustva mogu da potvrdim. Evo, prosto privodimo emisiju u kraju. Moram da pomenem, pošto stoji knjiga ovde, nikako da kažemo. Vi imate dve knjige, jel tako? Naučite jezik kojim ceo svet govori i razlike među kulturama. Ja sad nemam tu drugu. Ovo sam dobila od vas na poklon, pa sam ponela svoju. Gde bi mogli gledalci da pronađu koliko već nemaju, a vidim da ovde u televiziji već neki ljudi imaju knjigu. Pa u suštini može izdavača Drasla partnera, u njih mogu direktno da nabave, mogu u knjižarama Vulkan, Laguna, da kažemo u većim, da kažemo u knjižarama. I može da se primeni sve ovde što piše, možemo da postavimo ove... Tu je urađeno i neko istraživanje na konkretnim primjerima gde se vidi kroz to istraživanje, jer je to bio moj, da kažemo, postdiplomski rad koji sam ja morao da potkrepim istraživanjima i tako da je to spojeno, nije, da kažemo, to samo na osnovu strane literature, nego i neko moje lično istraživanje na tu temu. I hoćemo li da pozovemo 29. maja gledalce na trening? Videla sam da je 29. maja. Da, novi trening, novi stari trening koji nisam dugo, ali sad je nekako drugačiji, jer radeći ovaj posao, vi imate dosta nekog tog iskustva novog. I stalno, pošto je to živa stvar, i kao konsultant, i kad ulazite u razne firme, vi dosta dobijate tog novog znanja, jer neke stvari ne mogu da se nauče u knjizi, nego samo iz... Svako od nas nosi svoje neko iskustvo. I ta nagomilana iskustva od strane raznih ljudi je stalno dokumentujem i trudim se da raširim dalje. I to je jedan trening veštine komunikacije koji se fokusira na ono što mi najviše primenjuju. Komunikacija je preko 90% celog našeg svakodnevnog života. U poslu, mi pričamo telefonom, šaljamo e-mail, šaljamo poruke, imamo pregovore, imamo date, imamo sve. Sve je komunikacija. Znači, ovde nije fokus na govoru tela, ovde je fokus na veštinama komunikacije i na nekim tajnama koje uspešne ljude i kroz istoriju i kroz odvaja od onih koji su jednostavno, da kažemo, normalni. Pretpostavljam da vi ispratite čitav proces do kraja, da vam se posle jave ljudi pa vam kažu kako su primenili to što su naučili kod vas i koliko su uspešni postali zahvaljujući ovoj... Meni je najdraže što smo mi postali svi jedna velika porodica i što oni dolaze svi na i na druge treninge.
i stvarno to mi je baš drago, to mi neki, da kažemo, neka lična satisfakcija. A gde bi mogli da se samo prijave i to da kažemo, da li je prijava ide preko vaše Facebook stranice? Facebook ili... stranice, ima na Facebook stranici, tu su detalji. I kad se ukuca u Google, može da izađe veština komunikacije Marko Burazor, izađe sve, bit će objavljeno danas na sajtu. Hvala puno što ste bili moj gost. Ja želim zaista puno uspeha u daljem radu i eto da se vidimo ponovo. Hvala puno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.